se ljudi, ovo nova epizoda, idemo gas. Nova epizoda, neki Creepman, nešto Čekaj, pogledaj kroz prozor, da je bilo glupi. Neću da pogledam što, šta vidim? A nekog video ovdje bilčina gluda. Drži ga, igrajte se vidiš. Zna se. Ne si. Čime sranje igrice ljudi, on će mene ne radi. A čime neka na to ono igrica od pola terabajta, on će mi da... A šta je ovo? A gdje vidi ono budalo? Alo, gdje vidiš to budalo? Dobro je bre, jebote. U Minecraftu je. Još kad smo igrali Pančenkov skela. Alo, na šta ću da uradim s tom epizodom? Da je objavim na YouTube. Ne, da što vidiš i meni i tebe. I sveći ću ja to. Ljudi, izlazi uskoro epizoda da smo igrali Pančenkov skela, ima 4-5 godina kako je to igrali, kad smo igrali to. Snimao sam. Šta je ovo? I nažalost, znam da smo sad snimali iz igrice. Beži bre, ne kači to bre. Što? Ne kači. Što? Nikako ne shvatim. Ne kači to. Što? Zato. Zbog čega? Zato. Okačit ću. A dobro, ajde, ja ću da napišem nešto u komentarima ovdje. Ha? Ništa. Što da ne kačem bre? Zato! Svi razlog. Ju majko svijeta, draga. Vidite. Došao sam za ono drva. Pa te begač bre! Tako treba da se batim bre. O, nisi uradila lepo ovo sad. Ovo bre. Vidite kako mrzi kad se tako otvore vrata na miš. Ao, ti najveći sranje bre. Pusti te ovo. Pa disku. Ma otvori se bre. Pa te pobegao ovaj majku mu jebe. Da tu je. Ajme gore. Idi gore pa trebaš vratu kod njega, vrati. Ma. Trebaš sigurno dole. Vrati, sigurno trebaš gore kod njega, ne trebaš tu dole, šta ćeš dole? Igrice da je tera, čim je stavio gore? Brate, svrbi me lauto, nešto na mene. Ne svrbi stomak. Bratski! A drva? A gdje ću? Igru veci ću ti spustiti. Odi gore. Idi gore za njim! Dobro, možda je neka teta. Pa ti me zato zoveš, a? Uzi ovaj celu šolju, jebote. Celu šolju uzeo. Ovo će ga gađa šoljom, brate. Što mogu ja trčim ko on? Možeš ići gore na tavan. Dobro, jebote tavan u dupe. Pa šta on džipio, pa... A? Pa viš ne mogu. Skoči gore. Pa neće. Šta trebaš? Pa ja ti lepo kažem da treba upadnu ti. Ne. Svi treba za njim. Što stvarno vrati? Imaš tu prostor negdje mene. Pa šta skupi? Što ovoj kupi, prodaje U ga, šta džep radi? stavio sam to. A neće preko toga se penje. Pa doći budala se penje preko toga, bog ti je. Mislim da znaš čujem, treba uzimamo, potreba sve da vrat. Boiler najbolje stavi jebate. A što štiva? Trči, jebem ti! Nanine svatove. A šta ja trebam radim? Ja trebam nešto pokupim drugo jebo, šta je? Brate, kolega, nemoj bežiš od mene, mislim. Došao sam s drva da ti naplatim, a ti bežiš. Se. Beži dole bre, ej! Beži! A ne može bi, halo, šta kako i kura drkaš? Ja sam kliknuo. Izlazi iz toga sranja. Jebem ti ke, vaćam.